Dobar dan. Ovo je druga konferencija za novinare koalicije Vojvođana. Danas ovde, sada, u 5 do 12, vam se obraćamo zato što je evropski put Srbije ozbiljno ugrožen. A mi, kao koalicija i kao Vojvođani, učinit ćemo sve da sprečimo prekid pristupnih pregovora i prekid približavanja naše države Evropskoj uniji. Ovo ugrožavanje je posledica antievropske politike vlade i vlasti i ta antievropska politika se može najlakše definisati kao politika sedenja na tri stolice, pet stubova i drugih raznih štetnih eksperimenata kojima smo izloženi. Ako pogledamo zadnji, jučerašnji izveštaj iz Evropske komisije i ako ga uporedimo, na primjer, sa izveštajem iz 2014. godine iste te Evropske komisije, prosto je vidljivo da tada, 2014. godine, stepen, odnosno procenat naše usklađenosti sa politikom Evropske unije je bio veći od 90%, a sada je to sramnih 45%. I ne samo to, sada, prvi put u ovom izveštaju Evropske komisije imamo nazadovanje i to u najbitnijoj, najvažnijoj stvari, a to je evropska spoljna i bezbednosna politika. Postoji samo jedan razlog za ovako loše i poražavajuće stanje stvari, a to je ta čuvena 2012. godina, kada je Aleksandar Vučić kao opozicionar javno se odrekao radikalske politike ratova, zločina i nemaštine i javno prigrlio evropsku politiku i obećao i otišao na izbore sa politikom da se Srbija približi Evropskoj uniji. Sada, nakon 10 godina te vlasti, kad pogledamo ovaj izveštaj Evropske komisije, prosto je jasno vidljivo da je to bio samo marketing, lažni politički marketing, jer je ova vlast za 10 godina učinila sve kako bi Srbiju što dalje odvela od Evropske unije. I ne samo to, nego sve vreme medijima prosto dovode građane u zabludu govoreći da ima nekog napretka. Napretka nema, ima nazadovanja i to je prosto dokazano ovim poslednjim izveštajem Evropske komisije. Ono što je za nas bitno, za koaliciju Vojvođani, to je da mi hoćemo evropsku politiku i da u tom smislu prosto moramo da napustimo politiku koja nas dovela ovde, to je politika sedenja na dve stolice. Ta politika je došla do svog kraja, više nema kud i moraju da se urade pravi izbori, to je ta jedna stolica mora da se makne i Srbija mora da se opredeli samo isključivo za Evropsku uniju. Ali ne samo na rečima, kako je to bilo do sada, nego mora i akcijom, delima. Prva akcija, ono što mora da se uradi, što kasnimo već skoro 8 meseci, to su sankcije Rusiji. Bez toga svaka dalja politika vezana za Evropsku uniju nema smisla i bez tih sankcija mi sami sebe smeštamo iza nove gvozdene linije. Mi smo već više puta predložili i prvu meru sankcija koju bi trebalo da uradimo, da izvršimo kao država, a to je raskid energetskog sporazuma i povratak NIS-a Vojvođanima. Jer taj NIS nije ruski, taj NIS je u vlasništvu Vojvođana jer su ga oni prosto stvorili. Stoga koalicija Vojvođani je i pozdravila i podržala inicijativu Lige socijaldemokrata Vojvodine da se u ovom parlamentu u dogovoru sa svim evropskim, demokratskim i opozicionim grupama počne sa radom na pripremi brzog i efikasnog raskida ovog za nas višestruko štetnog energetskog sporazuma sa Rusijom. Danas završavam, kao što smo i počeli, stvarno evropski put Srbije je ugrožen. Mi, kao koalicija Vojvođani, učinit ćemo sve da se te prepreke otklone i ako pogledamo ponovo izveštaj Evropske komisije, sve zamerke, sve ocene iz tog izveštaja su nama putokazi, naredbe, odredbe koje moramo da primenimo baš onako precizno kako se navodi u izveštaju Evropske komisije, jer samo na taj način možemo da se približimo dalje Evropskoj uniji. Hvala vam.